A sada malku da zdivnemo od teške političkih temama, predlažem da odime na besplatni časa po jugoslovensku Esperanto. Zorane, opet dociš na ispit. Šta ti je sada izgovor? Verovatno, svi smo bili umorni A gde su sad drugi kolegi? kod kuće A gde je dežurne? i on je odlučio da kidna. Svi ću da ih kaznim. U Makedoniji nema kazna, strelanje, besenje. Nemoj da pričaš srpskim jezicima. Zbori svoj materni jezik. Neki put, gledajte, ja koristim engleskih zborova. Hoćeš neki orden da ti dam? Whatever, ajde, priča engleski, okej. Šta fali Makedoniji? Fali savjetnik po srpskome jezikome. Tako? U redu, Zorane. Idemo su prvo pitanje. Ima jedno lakše da ti dam. Koliko je 3 puta 5? Milijardim evrojima, U redu, drugo pitanje. Izrecitiraj neku pesmu, što znaš. dok se čukamo i udaramo u gradima našim. Prošao si ispit, dovoljan 2. Hvala puno, bilo mi je čast. Pozdrav svi koji su sledili vašu emisiju. Ovo nije emisija, bre, Zorane. Ovo je ispit. Ajde, izlazi.